godine i godine. Tako da ova manifestacija baš zauzima jedno značajno mesto u turističkim manifestacijama u Srbiji. Svaka čast. Eto tako se bori za opštinu i dobro ste vi to organizovali, što je dobro za sve ljude tamo u Koceljevi, pa i za 220 porodica tih proizvođača, naravno, a i dobro za ljudi što će doći da kupe zimnicu i da se obezbede pravu domaću zimnicu za oni koji ne mogu spremiti to po gradovima. Hvala gospodine Matiću, dakle čuli su 29. i 30. septembar, festival zimnice u Koceljevi, pravi domaći proizvodi, Melanija ne bi bolje spremila, dobro, ako je to neki izazov, se malo našalimo, ali što da ne malo šlagvorta, festival zimnice u Koceljevi, dođite u centar, samo da objasnimo ili gde ste. Tako je, naravno. Centar, može. Centar, uopšte, u koliko sati? Od 11 časa od petak do, do celu noć i subotu do kraja, do 20 časa. Znači ima i žurka, što bi se reklo, i sve ostalo gošćenje. Idemo dalje sa emisijom. Dakle, vidimo šta rade male proizvođači, kako se bore za opstanak i to je važno. Ali šta je sa velikim, šta je sa tonama, šta je sa avionima, kamionima, hladnjačama, šta je sa krompirom? Nastavljamo priču iz Nemačke sa veoma uzbudljivim, pogotovo ako imate krompir, ako ste u proizvodnji hrane, temama. Da li verujete svojim očima? Da li je moguće da je tehnika toliko daleko otišla? Hajde što su napravili četvororedni kombajn od 530 konja, veličine dvospratne kuće da skupljaju krompir, nego da li je moguće da su napravili mašinu u polju koja može da u potpunosti prečisti krompir od grudvi zemlje, pa čak i kamenja i granja? Na taj odgovor, nažalost, morat ćete da sačekate do naredne nedelje. Vreme nam je isteklo, eto, proleti kao tren, ali obećavamo i naredne nedelje i naredne emisije, dobre teme i o krompiru i o drugom povrću nas tek čekaju. Dragi gledalci, stigli smo do samog kraja Bolje zemlje. Nažalost, ponavljamo onu informaciju koju smo dali na početku, a to je izgleda Pančevačka azotara ove godine. Uopšte neće raditi, uopšte neće biti domaćih đubriva. Velike su to igre, veliki su to pritisci, možemo da kažemo, kada dođe do proizvodnje azotne komponente đubriva. Reći vam samo jedan podatak. Evropski proizvođači gasa troše 1/5 ruskog gasa. Ruski gas je ključna stvar za to da neko može da efikasno i jeftino proizvodi đubriva, ako nema ruski gas, kao što ga Srbija nema, jer je sve urađeno što je moglo se uraditi u proteklih 5-6 godina, da Srbija ne dođe nikako do jeftinog ruskog gasa, naravno da azotara i neće moći da posluje nekim rentabilnim osnovama i to je osuđeno na propast, a ta propast će itekako da košta skupo i generacije koje dolaze, jer kad se to jednom rasturi, teško